Pa ja sam dosta išao u pozorište, volao sam da odem i u kafanu, ne da pijem, nisam pio nikad, ali sam volao da sedim. Tako sam i upoznao svoju prvu ženu, Silvanu. Ona je bila komunikativna žena, dobra žena. Naravno, rodila se ćerka i tako tragično se završilo. Jedinu istinu znam ja. Ona je bila udata. Šta znači to? Da je ona bila loša žena. Film je napravljen za ove naše, kako bih kazao, narodne mase. Ne. Da, pre snimanja? Ne. Niko me nije kontaktirao. Da. Ni mene, ni moju ćerku. Vašu zajedničku ćerku, nadam se, Vane. Da, zajedničku ćerku. Trebali su barem nju da pitaju. Ipak, to je njena majka i trebala je da zna o čemu se radi. Ali nisu. Mislim da je to sramota.